Pozdrav ljudi, evo, Anu Rimu rođendan, pa sjetio sam se kako je to sve izgledalo prije tačno 5 godina, pa rekao da vam ispričam kako sam ja imao porođajne muke, koji onaj Izet i Faru kad su imali porođajne muke, tako sam i ja imao isto porođajne muke. Ona, kad je minela, ono, ostala trudna, ajde, znali smo šta je muško i sve to, pita ona mene kao, kako bi ti, šta bi ti, znaš, bojiš li se ti, ono, standardna neka pitanja za prvo dijete. I rekao, ja bi samo volio da ne bude ružan. Ona se smije. Rekao, ona je... Kaže, pa što ružan, kao ne može tebi tvoje dijete biti ružno. Pa rekao, nije meni, rekao, ono, da ga ne zafrkaju u školi i to, et, ništa drugo. Ona je rekao, sve ostalo, ajde, to će se usput nadograbiti. I ona, i došao je taj dan, znači, ja sam otišao na posao, 3:30, nemam pojma iskreno, tad sam radio u mjesnici pa smo rano išli na posao, rano počinjali, da bi ona meni oko 5 poslala poruku da je zabolilo i da hoće da ide u bolnici. Znači, termin je prošao možda 2-3 dana, nisam siguran. Ona, i rekao, tu super, meni drago, znači, rekao, sve će se riješiti, ja dok sam na poslu, pošto ona je meni govorila da hoće da i ja idem sa njom, znaš, unutra, pošto ovdje kod nas možeš ići unutra sa ženom, ako hoćeš da se porađaš, možeš čak uzeti i krevet, znači, da spavaš kod nje, da ju pomažeš i sve. Znači, što se tiče toga, ovdje je perfektno, dobiješ svoju sobu, imaš sobu, imaš onaj... WC, kupatilo, znači sve za kupat se, perfektno preslači dijete, pampas od njih, sve sve. Ku hotel, znači. Da nije bolnica, et ku hotel. Ona, i rekao, to proće, znaš, rekao, dok ja dođem, pošto se meni nije išlo. Jednostavno, bojao sam se svega toga. I ona, kasnije na njoj pišem šta ima, kaže, nema ništa, kao još uvijek. Tek smo prešli u drugu sobu, znači oni su nju stavili u tu sobu gdje ona sama, gdje sad već dolaze, obilaze i čekaj ona kad će porod krenuti. Ja završio s poslom, tad sam završavao oko 1. Ja njoj pišem, znači, rekao, gdje si, šta si, kaže, nisam još uvijek, kaže, haj ti ovamo kao sad će, znaš. Nisam ni jeo kako treba, ni pio, ništa taj dan. Ja gore gladan, ba, dolaze doktori, pregledaju, ništa ono, pregledaju i odeše, znaš. Ja sa njom stojim, tu sjedim, onaj, dosadno, jebija, znaš, aj sad, ono, nemaš šta, ne jedeš, ajde, samo ću čekaš i to je to. Pričaš ti nešto sa njom, međutim, krenu ti bolovi, ovo, ona počne galamit, covat, gledao te muke, rekao, samo da nisi tu da se porađaš, nego sam se posvađali, onaj. Onaj, kako to sve valja od tog svega i šta ja znam. I, vidimo mi, vrijeme prolazi i ništa. Oni dođu, sve smo mi njih ispratili, doktore, znači, izmijenjaš i se. Onaj, i dođe opet noćna smjena, ta druga smjena, kako već, nemam pojma. I dođeš i babica pregleda i doktor, čim oni tamo nešto čučuri, znaš. Kao, ništa se ne dešava, znaš. Kao, sve ostaje kako je bilo, znači, u toku dana. O, reko, minela, reko, oni nama neće da kažu, znaš. Šta je, reko, da ono, sve je isto, znaš, kao, nema napretka. Nema pomaka u svemu tome. Ona mu samo govori kao, dobro, dobro, znaš. O, opet dođu. Isto, znaš. Ne može ona više da trpi bolove, kaže ti tamo njima reci. Ja odem tamo, rekao, nju boli, znaš. Kad dođeš, oni priključe onaj kisik.
Ona je se opustila, počeo se ona smijat, zafrkavat. Ma nema, ide to, znaš. Međutim, znaš, kasnije već uključuše i one vještačke, one trudove. I počeo je opet bolt. I onda opet, znaš, tamo, vamo, ali ništa. Već je, znači, mrak, kaže ona, ja bi epiduralnu, znaš, pošto ona je, ono, kad je, ono, kad tek zatrudniš, šta ja znam, ono, imaš kroz nekoliko te neke, kao, ideš tamo, oni ti objašnjavaju šta, nemam pojma, i pitaju te kako ćeš se porod, znači, svi su htjeli epiduralnu, carski, ovo, ona je htjela čisto prirodno, kao da proba. Pošto njima to bilo čudno, jedino ona je to htjela, kao neće ona ništa, oni su nju vodili kao možda dobro ne razumi, aj ti gore pa da oni tebi opet dobro prevedu. I ona je rekla da kao neće ništa, znači hoće da proba prirodno. Međutim, tu krenuli bolovi, a porod onaj, znači ništa ne može, znači stoji sve kako jest. Kaže ona bi epiduralnu. Ja tamo opet, rekao ona hoće epiduralnu. Može epiduralna, koja sam zašan kod što kod konobara. Kaže, doće onaj, kao doktorica i kao vidjet će. Dođeš, oni pregledaš i sve, kaže, evo sad će, kao, on će tu spremit sve. Dođeš, oni, pošto ja i Minela ne pričamo, znači, dobro njemački, ajde, ja sam kao malo bolje priču. Kaže, oni kao, pričajte sa njim, kao on dobro razumije, znaš, samo se mislim, jadna ona. I kažu oni meni, znaš, kao ona se sad ne smije pomjerati, kao dok se ta injekcija daje, jer to je u kičmu, valjda, koliko sam siguran, nemam pojma. Rekao, Minela, znači, nemoj da se mrdaš, mada ona je se sjeroma stužila, ne može ona se ni mrdnuti da hoće. Ja sam nju begozao, ja držim, ja nju. Kada ona ono priprema te injekcije i to sve, i kako ona se ono, špricom, ono, znaš, stavila iglu, ono malo, ono, štrcnu, samo da ono izađe. Ja kad sam to vidio, znači, isto kao da me ko vrelom vodom poli, ovako, zavrat i gotovo, znači, svjetla se gase, meni, znači, mu ko ću ja povrat, to ću ja past u nesvijest. Oni tamo skočiše, ode papa, znaš, zgrabiš, oni, ostade tamo mi, ostade Minela na stolu. Ništa Minela koja se ne porađa. Oni mene tamo zgrabiše, umivaju, vece. Jesi dobro, rekao, ma dobro sam, rekao, malo, rekao, imam ja to, znaš, od ti gala, straha i to sve. Samo što ja nisam ni jeo, ni sam pio, ništa, znači, kako sam došao, jeo sam neke štapiće, mislim da je mati donijela, ja nemam pojma, kao, ja gledam ko trlica. I ona, ajde, dobro, meni nadođe, ja vratim se, tamo oni opet oko mene, jesi dobro, možemo, ajde, rekao. Dadoše on njoj injekcije, onu, i odoše oni. I opet ništa, nu ne boli, ajde sad, ali nu ima ništa, sve stoji. I već je, ajmo reći, skoro 10 sati na večer. Kaže ona, ja ne mogu više, ja hoću se porod na carski. I ti njih zove, neko oni vide, hoće mene porod na carski. I opet tamo, rekao, ona hoće da se porodi na carski, rekao, ona više ne može trpiti, rekao, i ona hoće na carski, rekao, da se porodi. Kaže, kad dođe ta glavna doktorica, ona odlučuje, ona će doći da vidi. Kad, eto njih. Nije nikakav problem, znaš, ona pregleda, kaže, kao, kad si tu, ovo, ono, znaš, sve, ajde, ide na carski. Kaže, on će doći da te pripremi. Kaže ona meni kao, hoćete vi unutra ući sa nama? Rekao, neću, neću, rekao, kaki to, znaš, rekao, da ću to. Ova Minela navala, ajde sa mnom, šta ti fali, znaš, nemoj me samo, znaš. Ma da, rekao, gdje ću to, bo, znači, operacija, sve. Kaže ona meni, znaš, kao, ima zastor i ti kao ništa ne vidiš. Ma rekao, neću, ba, biži, znaš. Rekao, kaki to, ova, ajde. Ajde, rekao je. Kaže, mi ćemo nju uvesti, pripremiti, kao onda ćemo mi doći po tebe. Hajde. I oni su mene, znači, obukli sve ono, znaš, kapica, to sve, rukavice. Čekam ja ispred kadeta njih.
ajde vi ti ulazi. Ja tamo ulazim, stvarno ono, no, zastor, sve, ne vidiš ti ništa. Međutim, kako ja zatvorio na vrata od sale, na, onom, na onim vratima se ono prikazana slika, onako, aluminijska vrata, šta je ono, nemam pojma, i sve meni pokaza na tome. Kad sam ja to vidio, aj, rekao, kud sam to vidio, znači, nije, već sam ja gotov. Ja tamo okolo obiđem, da ne vidim, rekao, još šta. Ja tamo došao, imaju, znao šta, to ima tvoje, znači, stručnjaci, sve oni tamo, znači, pinceta, makaze, ono, dodaju. Dole oni, znaš, to nešto, taprnjaju, rove, rade, nemam pojma, čuješ ti sve to. Kaže meni Minele, znaš, kaže, ja sam žena. Ona, znači, ja njoj držim ruku, ona je hladna, lid ledeni. Što rekli, znači, boju ima, samo treba da se ukuti. Znači, isto mrtvac, znači, baš komplet, sve, hladno, ja nisam, znači, ne mogu da držim koliko je hladna ruka. Rekao, ona hoće vodi. Kaže, ne smije ona sad pit vodu, vidiš da je sve to otvarano, znaš, kao, gdje će... Rekao, ona hoće, no ima suha susta, znači, ko barut. Kad ona meni dade u jednoj šprici malo vode, kaže, samo je malo kvasi usta, ona, kao, ali ne smije pit, znaš, malo, samo pomalo, po kapljicu. Ajde, vidite, ona, doj ti to meni, znaš, ne želim. Čekaj, rekao, polako. Onaj... Kad tako, znaš, mi pričamo, znaš, ako boli li te šta, ovi to ne boli me, ne, ono, ne osjeti ništa, ono se nju dala anesteziju, ona dola, ne osjeti i budna je sva, ali ne osjeti ništa. Evo, ona dola, ono, znaš, kako, isto oko po buretu, kad rovi, osjetiš ti to sve, čuješ. Isto, diž, ona, dijete, ona, ono, ne, tako nešto, ko srce sam, znaš, i pupčana vrpca, sve je to tu, znaš. Krupa, ono, bio, ono, znaš, skoro 4 kila imao, špoto na carski rez, ono. Kad sam ja to vidio, kad sam ja počeo plakat, znači, ja platim koliko godina, znači, ja ne znam kad se zadnji put plako, možda neka matika me udarala, kad sam bio mali, znači, dreka mene stoji. Sad oni svi, znaš, ovi što su tu bili iza, oni svi sad gledaju mene, znaš. Potem je Minela plakat, ali ona malo nema na ne snagi da plati. Ja, ruti, znači, baš ono, otvorio se, što se kaže. Onaj, meni drago što se ona i riješila. Ne misliš ti toliko odjetu, drago ti više ono što se i žena riješila. Vidiš ti cijel dan kako se ona pati i kako to sve, znam. Aj, dijete, drago je tebi zbog dijeta i svega toga, sve ti se ono, znam, ne znaš više emocije kakva je. I ona, kad počeše mene grlit, oni doktori, znaš, ovaj, vidite, djeca su bogatstvo, znaš, ovo ono, pokazuje, otvara na meni svoj novčanik, pokazuje meni sliku svoje djece. Joj, majka, jedan sam se ja smirio, kad ona, kad ti meni Minela, pa jesi ti čuo da je on zaplakao, kaže. Joj, rekao, jebote, nisam. Ja tamo, znaš, sad ono već tu ostade ona, znaš, da zašiju to sve, mene su izveli, ja tamo, ono sad ona njega vaga, ne daj oni meni dijete, znaš, samo, i zviz, odneseš. Rekao, jel sve u redu, znaš, kako, šta, rekao, nismo mi čuli, rekao, da je on zaplakao, znaš, rekao, šta je, kako. Kaže, onaj, nije zaplakao kao, on je doživio stres tokom porođaja i ona kao ima nešto, neka bakterija ili nešto kao prepada ona mene, znaš, kao, ali, kao ne zna se ništa, kao čuće se, kao javit ćemo mi tebi, odveli su oni dijete. Ona, joj sad mene prepada, rekao kakva bakterija, kakvo šta, znači žena nit puši, nit pije, znači zdravo se rani, kakva bakterija može biti. Kad, znaš, ono već, oni su njega smjestili tamo vamo i govori ona meni kao možete otići da ga vidite, ali ima tu možda pola jedan na večer već. Imaš ti koga pita, gdje šta, objasnila ona meni na njemačkom, gdje ću otići, šta, ja sam i pola čuo i pola nisam ni razumio. Rekao da trošt, pa valjda ću noć.
stotinu nekih vrata, nemaš ti gdje nikoga pitat kad nema nikog u bolnici, gdje god već moraš pozvoniti ili nešto. Onaj, našao sam ja tamo i kad ja, znaš, dođe sestica, ti si taj, ovo, ono, eto ga kaže gore. Ja garam u onom inkubatoru. Sti čulje sam na malehno, ba, nemaš ti to šta vidjet, rutice, ono, znaš, ima one slamčice na nosu, na rukicama, mjeri oni njemu onaj puls. Ma nemaš ti to zašto zakrati, to je Bogda. I ona, ja gledam u njega, znaš, kaže ona meni, kao, pričaj mu nešto, znaš, šta će mu pričati, nijem šta štita, truntica Božja. Ja njeg begi, znaš, malo za ruticu, ne da, ba, ovaj, bit će to sve dobro. Kaže, kad završiš, kao, ajde, dođi da popričam. Ja tamo, reko, šta je bilo? Tako ona priča, kao ima nešto u krvi, ovo ono, kao neka bakterija, nisu ni oni sigurni, kao mora ostati na posmatranju, mora im vaditi krv da se to vidi. Ajde, rekao, dobro, znaš. I ja sam otišao, znači, kući, raspremio se, nema već vrijeme na poslu ići. Opet. Ja prije posla opet vratim do mine, ali ona je već išla dole u svoju sobu. Pošto onaj, ti to možeš ulaziti, znači ako si ono muž ili šta ja znam, možeš ti ulaziti kad god hoćeš, onaj dole u sobi, znači nema to ono, ko u svoje. I onaj, otišao sam ja, onaj dole bila i tako pričamo, rekao ajde vidjet ćemo javićina. Ja gore na posao, nisu oni znali da je samo na žena porodila ništa. Kasnije kad su čuli, kaže šef, caj ti kući, kao četvrtak je bio, kaže i petak si slobodan, sljedeću sam sedmicu svakog bio na godišnjem i tako da onaj paše. Ja s posla u bolnicu. Rekao šta je bilo, kako je bilo, kaže onaj, kao... Ne, mami. Ne misli ovaj. Jebe. Onaj, kaže kao nije bakterija bila, povišen šećer, ili tako nešto šećer u krvi, ne znam, nešto je tako bilo, kao sve je u redu, kao dijete je sad zdravo, sve kao može ići dole, kao hoćete ga vi sačekat malo pa ga vi dole povezite ili da ga kao on, ma rekao ne bolje vi, rekao nemoj da ga ja usput je razbijem. I onaj, ja sam sišao dole tako sa Minelom čekali kad on dođe, ono znaš, tebi baš ono drago, hvala Bogu sve u redu, da nije bilo uzalud, ne daj Bože nečega, rekao, ne znam kako bi stvarno. Onaj, jer ti ono, tako se nekako brzo za to vežeš i ne znam iskreno kako ljudi i ostavi djecu, ne znam. Onaj, dok sa Dalijom, na primjer, to je već ono, hajmo reći, bilo ko naručeno, ko za zubara, odeš da izvadiš zubi, to je to. Bili smo naručeni oko 8, pola 8, 8 ujutru. Onaj, i otišli smo gore, isto tako, ono, poranili, niti spavao kak treba, ni ništa, ni ništa, ono, baš, niti smo pili kafu, ni jeli, ništa. Ajmo gore. Kaže, hoćeš opet sa njom unutra. Rekao, ma neću, znaš, rekao. Imam, rekao, loša iskustva. O, ajde, ajde, znaš, da. Ajde, opet, ko ovdje muško što slegni ramenima. I onaj, opet, oni su nju tamo uveli, pripremili i zovu mene, znaš, već sam ja sa obukao i to sve. Ajde, uđi. Ja kako sam tamo unutra ušao, aman, ono, niti smo jeli, niti pili. A nekako je, znate kako kad uđete ono kod doktora pa onaj miris neki onaj od doktora, ono baš. Ja sam 2 minute izdržao, mislim da nisam 2 minute. I opet, hoću ja past u nesvijest. Znači, hoću ja past u nesvijest, no nema, gotov sam ja. Ja onom doktoru rekao, meni je loše, rekao ja nisam dobro, rekao ja ću past u nesvijest. On je opet mene zgrabiše. Ajde vidite. Kao papi je loše i oni mene iznesuši. Kaže ona, hoćeš opet ulaziti, rekao neću, rekao gotovo je, znaš, to čekam, rekao Minelo i to je to. Kad čuja tamo zaplaka beba i iznose oni nju, ma nema ona, ono, znaš, beba tek rođena,
Vaga i znaš, dadeš on nju meni odmah u ruke, znaš, gdje izvagaj, gdje ovako, gdje onako, ja tamo. Sa njima sve. Kad onaj... Rekao, kako je, rekao, žena, kako je minela? Onaj... Kaže, kao dobro je, sad će i ona. Ajde, rekao, znaš. I oni, znaš, odnesuše dijete i sad ja čekam kad, eto, njih nosi oni meni nju. Kao, eto, kao, ako hoćeš držati, je drži, kao. Ajde, rekao, hoću, jedva dotiku. I držim ja nju, nosam, kad ona poče plakat, rekao, ona me se čini gladna, ona bi jela. Kad ona ide, ona nosi meni flašicu, jednu malu. Ona, i et kao ranije, dajem ja nju, ona pije ono mlijeko. Lija, tri sata sam ja nju držao u ruke, one su već ruke bile otrnule. Ona, i na kraju, i ona imala skoro 4 kile. I ona, bila je najveća ženska beba u bolnici. Ona, i ja nju, hajde tamo, reku, malo da odnesem, znaš, nema, oni meni dođu, kažu, sad će kao žena, ono, dođe mi babica, kaže, nešto se zakomplikovalo. Šta je se zakomplikovalo, kao počela krvart nešto. Oni kad su nju trebali da zašiju, nešto je se zakomplikovalo, ona je počela krvariti. I ovo ja se pripunaš, ona meni govori kao operacija je rizična, znaš. O samo si mislim, sve danas rizično, odeš doktoru zubaru, rizično ti, a kamo li treba da se porodiš. Ja gledam, reko, čovječe Boži, ja onu bebu gledam kući, ja sad sam u bebu, ne daj Bože nešto da se desi. Dijete isto kod kuće, malo, beba, kući ja, reko, šta ću ja? Joj, rekao, ne daj Bože, nečega. Onaj... Ja molim Boga, samo rekao, sve da bude u redu. Da mi je tako bilo s prvim djetom, ne bi više se nikad, znači, gotovo, top je. I s ovim je, znači, gotovo. Znači, kapak. I onaj... Ali onaj, ajde sve, sad će, tam ga, vam ga, nema. Tek, znači mi smo bili u pola osam smo ušli tamo u salu, oko pola dva posle podne ona se probudila gore od narkoze. Znači oni su nju tu radili, ona se probudila usled svega toga, znači oni nju perišu, ponovo onda narkoza i tamo vam. Znači doktorica neka bila mlada, ona je nju obilazila cijelo vrijeme, prepala se, znači ne daj Bože nešto da se desi. Onaj, kako i šta, ja kažem, ne daj Bože, tako i svaka čast ljudima koji to izdrže i gore i šta ja znam, ja iskreno ne znam kako bi. I zato kažem, svaki muškarac, znači svaki muškarac treba da ode sa svojom ženom, da prisustvuje porodu, samo da vidi kako je to. Znači, da osjeti on... Kako je to, bar jednim dijelom da vidi kako je to i koje su muke, znači iskreno ja kad imam temperaturu na obori ne mogu vodati, a kamo li najbolje se moram poraditi. I onaj, zato kažem, a pogotovo mi nije jasno onaj, kako neko može da ostavi dijete svoje posle svega toga što prođe, kako god je i šta god je, ali ne znam iskreno. Uglavnom, to je, ajmo da kažem, bilo neko moje iskustvo i nadam se posljednje. Onaj, da je to tu, ali opet, ko zna, nikad ne treba reći nikad. Eto, veliki pozdrav za sve vas.